I vraćamo se u naš zeleni podcast. Ovog puta sa nama će biti Stefan Stefanović, on je advokat i govorit će u ime Mi snaga naroda. Ćao Stefi, kako si, šta radiš? Hajde ovako neko prvo opuštenije pitanje, malo smo ovdje došli na pećinu, popili smo skoro na drvo, da napravimo ambijent ovako ekološkim prihvatljivim. Kako si ovih dana, šta ima novo kod tebe? Zdravo, hvala na pozivu, na pećini se uvijek lepo osjećam, pogotovo na promaj. Šetali smo još od zime pa do skora, eto skoro svaki drugi, treći dan, tako da ovdje je čist vazduh, ima gusto su šume, tako da jedna od rijetkih zona u gradu gdje je po meni bezbedno što se tiče ekologije i zdravog vazduha. I da možemo da se nadišemo. Kaže, šetali ste skoro, imali ste neke nove aktivnosti, šta se dešava trenutno iz tvog ili vašeg ugla, da kažem, generalno životne sredine u Valjevu, pa ćemo onda malo prodiskutovati o teme vazduha, vode, zemlje ili oni makteli. Pa, naime, po meni jedna od glavnih tema posljednje vrijeme je reka Gradac, koja je, nažalost, skoro dovedena u pitanje opstanka, odnosno presušenja. Naime, pastrvke su bile ugrožene. Sušni je bio period, jedna od najtoplijih godina u istoriji, čak od kad se i meri. Mislim da je reka Gradac pod broj 1 na ono što bi trebalo da obratimo pažnju. Pogotovo što je i dalje automobili prolaze kroz reku Gradac. Ja mislim da bi trebalo uvesti da se zabrani saobraćaj na Gradcu, da se uvede ekološka taksa, da se pojačaju kontrole, bacanje đubreta, čišćenja. Onda isto pričali smo vezano za ove septičke jame. Pitanje koliko uopšte domaćinstava i vikendica ima septičke jame, znači to isto trebalo bi i kanalizaciju sprovesti. A i kvalitet septičkih jama, zato što imaju one ekološke prihvatljive koje neće dozvoliti. Tako da mislim da reka Gradac apsolutno treba da se štiti maksimalno, da nam je ona najveće blago koje imamo. Ona je u drugom rangu zaštite, što da ne zatražite da pređe u prvi rang ako postoji mogućnosti. Sam malo prije čitao baš vezano za nacionalni park, sad ne vjerujem da ona ispunjava uslove za nacionalni park, ali objektivno za nas, Valjevce, reka Gradac je nacionalni park, apsolutno. Tako da reka Gradac... I napajamo se vodom, izvini, ali tako i pijemo vodu. I pijemo tu vodu iz izvora Paklje i Graca, da, znači, apsolutno. Dalje, što se tiče zagađenja vazduha, ono je konstantna tema već godinama unazad. U pitanju je, naravno, velika koncentracija suspendovanih čestica, PM10, PM2,5, čađi, sumpor, dioksida, nitrata i ostalih jedinjenja koje zagađuju grad. Rešenja još uvijek nema. Pre neki dan je donet plan o kvalitetu vazduha, na koji se čekalo 2 ili 3 godine, dakle sa zakašnjenjem. Donet je za period 2024. do 2027. godinu. Ja sam ga čitao, on načelno je dobar, međutim, sprovođenje plana je uvijek problematično. I uopšte, sprovođenje svih zakonskih i regulativa je uvijek problematično. Naime, naš narod se uglavnom žali da su loši zakoni, ne, ja odgovorno tvrdim da su zakoni uglavnom u svim oblastima dobri, solidni, nisu perfektni, ali uvijek ima rešenje. Međutim, sprovođenje zakona je katastrofalno, odgovorna lica, državni službenici, naravno korumpirani, tako da tu je centralni problem, dakle u samim izvršiocima zakona, konkretno inspektori vezano za zaštitu životne sredine, komunalni inspektori i tako dalje, znači oni su dužni da po prijavi građana da reaguju i da sprovode zakon. Naravno tu je i Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Evo, mi smo recimo u Vrujicima, evo baš mi pada na pamet, pre možda 7-8 godina imali situaciju da je reka bila zagađena toplica koja prolazi pored hotela Vrujici, znači državnog hotela, koji je tu ispuštao svoje otpadne materije iz samog hotela. Jest. I tu su lokalci vodili borbu, mi smo učestvovali u tome. Borba je bila prijave upravo inspektorima, slanje dopisa Ministarstvu za zaštitu životne sredine. I, Bogu hvala, uspjeli smo da se izborimo, bar koliko sam ja pratio u posljednjih par godina, sad trenutnu situaciju ne znam kakva je, ali smo jedno vrijeme uspjeli da se izborimo da se više reka ne zagađuje od strane hotela, znači da se ne ispuštaju više te otpadne vode i da se neki filteri ugrade.
Dakle, tu je recimo bila u pitanju inicijativa da se inspektoru se pisala dopis, pa smo pisali žalbe ministarstvu, dakle to je bio republički inspektor za zaštitu životne sredine. Dakle, znači, izvini sad u lokalizam, znači, koliko razumem, lokalna inspekcija slabo radi ili ne radi svoje posao. I okupili su, tako je. Okupili su građani, inicirali su i došli do neke promjene. Apsolutno. Mi sad treba tako stalno da radimo, moramo ovako stvarno te pitanje, što i mi smo to jednom radili, tako smo se upoznali. Nažalost, iako je Ustav vrlo jasan po tom pitanju, dakle, član 74 Ustava jasno kaže da svi imamo pravo na zdravu životnu sredinu, a da je Republika autonomne pokrajine, a dodajem i lokalna samouprava, iako to nije precizirano, ali u tumačenjima Ustava se to isto podrazumeva. Dakle, su dužni da vode računa i da brinu o zaštiti životne sredine. Dakle, to je njima ustavna obaveza. Da, dakle, članom 74. Dok član 83 čak predviđa, vezano za slobodu preduzetništva, sad se vraćamo na ovu temu zagađenja vazduha i uopšte životne sredine i uopšte pretnje ove rudnika i eurolitijuma i Rio Tinta, sloboda preduzetništva je ograničena članom 83 Ustava Republike Srbije da ne sme štetiti životnoj sredini i zdravlju ljudi. Dakle, to su ustavne kategorije, apsolutno se moraju poštovati i državni su organi su obavezi. I lokalna samouprava i inspekcije kao i ministarstva. Dakle, kao što si rekao, nažalost, mi moramo da pokrećemo inicijative i kao građani, i kao udruženja građana, i kao ekološke organizacije, i kao pokreti, jer je zatajio sistem, kao i uvek, dakle, odnosno izvršioci, konkretno. Dakle, možda je najpre rješenje u njihovoj smeni i odgovornosti. Jer ovdje samo da neko sprovodi zakon, to bi bilo dobro. Recimo, u Francuskoj postoji povelja o zaštiti životne sredine koja je inkorporirana u Ustav Francuske. Znači, oni su to digli na rang povelje. To isto je dobro rješenje i za nas, da se recimo donese jedna vrsta i povelje. Ali opet kažem, Ustav već propisuje zašto životne sredine i čak, što je jako zanimljivo, i informisanost. E, to je ono što nama fali, a to vi radite jako dobro, kao i revolucija, dakle, bavite se informisanjem vezano za zagađenje, odnosno količinu konkretno suspendovanih čestica, koliko je bilo dana koji su bili iznad granica i tako uopšte u svim sferama je potrebna informacija, što su isto dužni, znači, i po Ustavu i po međunarodnim konvencijama. Tu je opet, ja sam se malo, da kažem, i po tim pitanjima jeste. I da mi ne propadne treće, da mi ne propadne treća grana, pošto ste bili aktivni vrlo vezano za zaštitu zemlje, da kažem, protiv otvaranja rudnika litijuma u Valjevu. Kako je to sad? Malo se spustila situacija, prestali su protesti. Da li ima neke aktivnosti sad? Verujem da se radi nešto u backgroundu. Samo me interesuje šta je trenutno sad aktualno i šta dešava se tome? U suštini, poslednji protest je bio na Preobraženje 19. augusta. Tad je rečeno da će se pratiti situacija i da će se onda u svim gradovima organizovati simultani protest, pošto očigledno onaj u Beogradu je bio pomalo ispraznio balon, jer je bio je jako dobar protest, bilo je dosta ljudi, međutim, nešto je tu zatajilo, šta možda je organizacija, možda i taj vid po meni razlačenja ljudi do Prokopa, do ne znam nije Gazele, možda trebalo ostati tu, moj neki predlog, da se ostalo na tom mestu, ispred predsjedništva, ili ispred određenih institucija koje su odgovorne i biti tu mjesec dana, 10 dana, 15 dana, 20 dana, nije bitno koliko ko i može i dok se ne istraje. Tako je. A što se tiče... A kako u Valjevu, mi znam da nekako imamo tu polarizovanu situaciju. Jedna je Rio Tinto kao posljedica Rio Tinta u Loznici, druge strane imamo Eurolitijum u Valjevu. Kako vi vidite na jednu i drugu situaciju? U istom sosu smo, znači, apsolutno. Dakle, i što se tiče Loznice i Valjeva, a i uopšte cele te linije vezano za Mionicu, Ljig, pa Karanđelovcu i tako dalje. Evo, recimo, imam informaciju da u Mionici isto se vrše određena ispitivanja, to su građani opet sprečili, koliko sam saznao. Isto tako, kod Banje Vrujici, Berkovačka Glava, jedno mesto se zove selo, tu se isto vrše ispitivanja, o tome se i ne zna. Dakle, oni očigledno ne odustaju. Tako da otpor mora biti vrlo odlučan, bit će javnost obavešteno o daljim koracima,
Kao što sam rekao, očekuje se najverovatnije, ja opet ne mogu sad da što kaže govorim konkretno, ali očekuje se da će biti taj veliki protest u svim gradovima, ali da ispratimo i sad situaciju, sad je trenutno turneja putujućeg cirkusa našeg predsjednika, totalna besmislica, čak smo i mi pozvani iz Valjeva bili da učestvujemo, naravno odbili smo, jer evo imali smo situaciju u tim razgovorima, koji su u suštini besmisleni, dakle to je sve u svrhu propagande. Naime, evo u samoj skupštini je bila na dnevnom redu deklaracija o zaštiti životne sredine u Valjevu, što je opozicija predložila, mi smo podržali, dakle, tada je rukovodstvo Srpske napredne stranke, znači, odbilo da uopšte raspravlja. Njihov razlog je... Da bi bila legitimna deklaracija, možda ona bila malo nešto... Pa, u suštini, što se tiče... Nije bila obavezujuća, po tako je, ona nije bila obavezujuća, ali takve su deklaracije. Dakle, kao što sam rekao, sam Ustav je već dovoljno obavezujući, kao najviši pravni akt. I sama obaveza iz Ustava za zaštitu životne sredine. E sad, deklaracije, povelje, one mogu samo pojačati poziciju. Da kažem, i ozbiljnost same situacije. Ali, zaista, ovo je sad jedna od glavnih tema. Što se tiče još Valjeva, recimo, i Prljavština je problem ogroman. Odnosno, sama higijena u gradu, što bi rekli za ovog klipa. Dakle, tu već nema... ni pritisaka ni od strane kompanija kao što je Rio Tinto, nema ni dakle nema tih faktora koji nema izgovora zašto je prljav grad. Dakle, apsolutno, znači JKP Vidrak mora da radi ozbiljnije, znači uglavnom se tu stavljaju ti partijski kadrovi koji eto tu uglavnom peru novac ili šta već i bave se mitom i korupcijom, ne rade ozbiljno. Jer te javne nabavke tu se najviše i krade. Umjesto da ulože zaista u neke mašine, u vozila za pranje, znači neka malo savremenija kao što je to u Europi recimo. Znači nema razloga da ulice ne budu čiste. Evo ja sam recimo pre 2 godine bio u Rumuniji. Jako mi se dopalo što su, iako mi je Rumunija nešto isto, možda negde i podcenjujem odnosu na ostatak Evrope, ali Rumunija je jako zanimljiva zemlja. Tu su ulice jako čiste i puno ima cveća. I puno ima, da kažem, rastinja tog zasađenog. Zašto to ne bi mogli u Valjevu? To nije potreban veliki novac. Da bude svuda zasađeno cveće, saksije i tako dalje, žardinjere. To je jedna stvar. Treća stvar, druga stvar, rekao sam, čišćenje. Treća stvar je pošumljavanje. Mi smo podnosili kroz nevladinu organizaciju udruženja građana inicijativu pre par godina, odnosno nije to bila inicijativa nego projekat, konkurisali smo u gradskoj upravi za pošumljavanje, imali smo čak par stotina stabala jasena već spremnih da budu, međutim naravno taj projekat nije prošao, tu su uvijek neke varijante, ja meni je samo jednom u životu prošao projekat i to vezano za inkluziju osoba sa invaliditetom, za organizovanje nekih putovanja poklonički. Jasno, ali nisu prepoznali ovo temu. Ali je to možda malo bolje za vlasti da u isto vrijeme, kada oni se bave tim temama, gledaju da se i vi bavite tim temama, možda ne baš... A opet kažem, tad je bila ta inicijativa udruženja građana, dakle, nema bez veze. Politike, bez ikakve konkurencije, to je za dobrobit. Evo i sad, ne mora da bude, što kaže, inicirano od strane nas, nas koji goda smo, jer ja sam prvenstveno advokat, drugo sam građanin Valjeva, treći aktivista, sam društveni političar po najmanje i sebi ne svrštavam u tu kategoriju. Ali svi mi imamo pravo da se borimo da za životnu sredinu. Čak su nam i jako dobra i da kažem pravna sredstva stavljena na raspolaganje. Postoji naime, upravni postupak, kao što sam rekao, mi smo eto tim upravnim postupkom uspjeli da svojim primjedbama, tužbama, da izdejstvujemo čistiju reku da praktično naterate Banji kompaniju Vruć. Da radi ono što ono normalno, da nateramo, što bi trebalo normalno da se dešava. Šta onda misli da se dešava generalno u Valjevu? Izvini, sad si mi dao jedan šlagvort, ali mi imamo mnogo kompanija koje su naslonjene čak na Kolubaru i ako krenemo čak od izvora Kolubare pa industrijska zona, vrlo je upitno šta se tu istovara. Ako ste vi to primetili, da kažem da je Toplica bila ugrožena, šta misliš, da li treba da radimo sada non stop monitoringe vode i... Pa izgleda da mora, samo što mi nemamo kapacitete, nemamo... kao što sam rekao, pitanje su i sredstva i uopšte gdje ta sredstva odlaze. Naime, mi sad jedva da imamo taj novac, evo, čitao sam baš pažljivo ovaj plan o kvalitetu vazduha, koje su njihove mere
recimo da se te zamene ta individualna ložišta kotlovima na ekološku, biomasu, da kažem tako, biomasu, znači nešto što je prihvatljivije. Pregi da sam bio u opštini, privatno da kažem, rečeno mi je da je oko 170.000 bila subvencija, što je dobro, međutim to je sve ograničeno jer oni zatvaraju taj konkurs, malo pre smo pričali, oni treba drže non-stop otvoren taj konkurs, to je opet minimalno, to je nekih par stotina građana. Mora progresivnije, znači, treba da bude udar na aerozagađenje, više hiljada, ne par stotina kada gledamo. Apsolutno, više hiljada, apsolutno, jer ovo je sad urgentna tema, dakle, mi smo u stanju ekocida, može se slobodno reći, da, svi smo ugroženi, dakle, pa smo pričali o eventualno nekoj tužbi koju svako od nas može da podnese. Evo ja konkretno imao sam određenu bronhijalnu astmu, da kažem, astmu, znači to je apsolutno zbog vazduha, tu nema govora. Evo gledamo, baš kad pričamo o monitoringu i uopšte o praćenju, većina dana je suspendovane čestice su iznad dozvoljene granice od 50 mikrograma, jeste. Dobro, zavisi koja. PM10, ja mislim da je 50, PM25, ili obrnuto, nije ni važno. A svejedno 6 mjeseci kad si izložen toliko. Jeste, čak sam evo gledao i jul, avgust i jun, koji su, da kažeš, letnji mjeseci, i tad je, tad su malo iznad, da kažem, granice, ali opet si zagađen, što je nevjerovatno. Dakle, znači imamo taj problem, ali možda bi taj gasovod rešio, koji je sad navodno stigao do industrijske zone iz Beograda, tako je rečeno, ja sad nemam informaciju da li je stvarno tako, to bi bilo dobro rešenje, a upravo najbolje rešenje, kako da rešimo jednim udarcem dve muve, dakle, ključne, to je da se prvo protera Rio Tinto, odnosno Eurolitium, što smo na putu da uradimo, ja se nadam, a onda taj gasovod koji je već došao do njih, u stvari, on je i zato izgleda najverovatnije i pravljen. E, to velika bojazan Gvaljavaca jeste, da kažem, i Lozničana, da taj gasovod bude tamo. Kao što je autoput, isto, vrlo, vrlo je sumnjivo otkud sad odjednom zainteresovan za autopute, otkud financije. Za Loznice, znači. I vrlo je verovatno, kao i taj autoput. Samo da ne bude pruga, ne znam, znaš ovo podatak kako se gradila pruga Valjevo Loznice, izbio je rat. Znači, samo da ne bude pruge. Znači, pitanje je zašto su ti autoputevi građeni, da li upravo za prevoz, možda baš vezano za taj rudnik uglja koji je planiran, kao i sam gasovod. Taj gasovod će i sad i prvo i doći, navodno, opet kažem, ono što smo pričali, da su to sve planovi, ali to je sve pitanje šta će se desiti, do Krušika, do Gorenja, dakle, prvo naravno industrijska zona. Mi, ako protiramo Eurolitium, ostanemo gasovod koji su oni njemu predvideli, rešili smo problem i Eurolitiuma i zagađenja u gradu, jer ako se priključimo, ako budu besplatni priključci, naravno svak će se priključiti, ako bude povoljna cena. Povoljna cena ipak odlučuje. Nažalost, cene su visoke, plaćaju se letnji meseci, što je po meni, evo, to bih baš volio da mi neko objasni, sigurno ima objašnjenje, ali zašto plaćaš svaki mjesec? Pogotovo jul, avgust i jun. Ima objašnjenje, sigurno. Mi smo došli do informacije, edukat koju ti kažem, da ove nove zgrade koje zidaju u Valjevo mogu sa tim postanicama da ugrade taj sistem gde možete da sami da se samo. Međutim, 90% priključenih to planu su oni stari, koji imaju stare sisteme, stare postanice, u takvim sistemima ne postoji mogućnost samoregulacije ili kako oni to nazivaju. Tako da vjerojatno u budućem, da. Toga da, ali u budućnosti bi sigurno mogli da se naprave upravo ta regulacija. Kao što ja trošim električnu energiju, tako trošim i gas. Ne smo i isti. Ako ja nisam tu dva mjeseca u Valjevu, a ja plaćam grijanje, to je besmisleno. Tako je. A neko ko je dva mjeseca... I mislim da je to najveći problem prelaska na glas. Tako čak je. I ljudi, ma negde, ne smijem da kažem da cena ne odgovara. Uglavnom se raskače. Trend je bio prošle godine da je minus 20 bilo priključenih na to planu. To znači da se 20 ljudi raskačilo. Ali uglavnom je to bilo zbog visokih cena održavanja i onog tehničkog održavanja. Jasno. Moraš da platiš održavanje čak i ako nisi korisnik. Čak i ako nisi korisnik. A s druge strane, toplana ti garantuje do zgrade i, da kažemo, isporučivanje energije. Tako je, znači taj gasovod apsolutno bio rješenje, onda kao što sam rekao, pojačana dejstvo inspekcija, a kao je samo GKP vidraka vezano za čiste ulice i čist grad. Moram tebe, ti si pravnik, razumeš ekologiju. Mi smo pratili, da kažemo, izveštaj inspekcijskog nadzora prethodnih godina i videli smo da su građani bili dosta aktivni. Dakle, građani su otprilike, uključujući sve, imali oko 100-120 prijava godišnje, međutim, u izveštaju inspekcijskog nadzora nula kažnjenih skoro 10 godina. Kao što sam malo prerekao. Gde je tu ključ? Upravo, kako da... ključ je u promeni samih kadrova. Dakle, nema šta drugo. Zakon je dobar, građani su aktivni.
postoje inicijative. Sve je to znači urađeno što je potrebno za tijelo izvršenja. Dakle, kao i u mnogim oblastima života koji pravni sistem u suštini pokriva. Dakle, i to je pokriveno. Da inspekcija naloži određene kazne, onda da naloži, da kažem, ne znam, ugradnju filtera u fabrike, ne znam, nija, zabranu otpadnih voda, šta god. To bi onda se rešilo vrlo brzo. Međutim, očigledno je u kadrovima, naravno, to je suština promjena kadrova. Dakle, mora da se promjena. Nije samo kadrovi, ceo sistem, odnosno vlast konkretno, mislim, mora po tom pitanju, očigledno su ovdje najviše zabrljali. Sad je u pitanju naš život, naše zdravlje, naša deca, dakle, ovo je crvena linija preko koje ne sme da se pređe, koja god je vlast u pitanju, meni je svejedno da li su demokrate, da li su naprednjaci, da li su socijalisti, nebitno je. Ovo je pitanje svih nas i naše budućnosti. Dakle, pogotovo rudnik litijuma, koji može ostaviti posljedice u narednih desetina, pa možda i stotina godina, ako se zagadi ova oblast, ako se raseli, a po planu njihovom, koji je otkriven, baš kolega Đorđević je to je pričao, u dokumentima Rio Tinta stoji da oni planiraju rasijavanje stanovništva, konkretno u Loznici oko 150.000, a verovatno i u Valjevu. Dakle, to su neke strašne stvari, deluju kataklizmatične, apokaliptične, ali su i realne, s obzirom kad vidimo šta se dešavalo u Africi i ostalim državama. Dok recimo u Australiji je zanimljivo da su ti rudnici oko 1000 km udaljeni od stanovništva. Dakle, moguće je i to rešiti, međutim ovde kod nas je očigledno ovo podmukao plan. Ja ne mogu drugačije da kažem da ipak ne, znači Šolc, od tad je krenulo, tad je prvi protest bio u Valju koji je bio izuzetan i on je pokrenuo čitav bunu u Srbiji u julu, kada je Šolc dolazio u Beograd i kada je taj sporazum potpisan sa ministarkom energetike, odnosno nije sporazum, nego ultimatum u suštini. I čak zanimljivo je da njega kad su pitali samog Šolca u Nemačkoj vezano za bojazan da će sama metodika i uopšte način iskopavanja litijuma dovesti do ugrožavanja životne sredine, zdrava ljudi, on je rekao to nije naš problem, to je već pitanje Republike Srbije. Znači, da, tako je. Dakle, vrlo je tu jasno šta je po sredi. Tako da tu moramo vrlo, vrlo složno i drago mi da smo i dalje složni u Valjevu po tom pitanju. Bila su dva velika protesta, ne treba odustajati, znači mora to da se reši, da se proteraju apsolutno na svaki mogući način. Da, to je jedna od najvećih, sad trenutno kažemo, realnih opasnosti jeste otvaranje rudnika litija. Mi smo neko došli do onog zaključka, istraživanja Svjetske zdravstvene organizacije, stalno to spominjao da u Valjevu prerano 242 osobe izgube život svake godine usled posljedica aerosolnog zagađenja. Nekako taj podatak, nažalost, stavlja vazduh, jer bez njega ne možemo ni 5 minuta da izdržimo, na prvo mesto u odnosu na neki drugi, jel da, ekološki probleme. Ali to ne znači da ne treba da pijemo vodu, da vodimo račun od zemlji, neko sve je to uvezano. Koliko misliš da je realno, sad kad smo se već uhvatili teme rudnike, da pošto se stalno prevela ta činjenica, vi imate zagađenje resuspendovanih čestica, kao pa sad imamo od rejka, pa ćemo samo možda imati od Loznice. Mi kao da nemamo svojih internih problema, da imamo ložišta, kao da imamo... Apsolutno. Da mi već imamo ogromne probleme kada je ekologija u pitanju, a ovo sa Rio Tinto je već bio šahmat, odnosno konačno. Znači on bi se odrazio, kažem, iz svog ugla sigurno na Valjevu i mi ovde... Apsolutno. Evo, čak u ovom planu, što me jako iznenadilo, što je donet o kvalitetu vazduha. Pominje se Kolubara i zagađenje Kolubare. Ono što smo pričali privatno, imam jedan slučaj koji je prvostepeno rešen, čekamo sad po žalbi, gde smo tužili EPS, odnosno tačnije Kolubaru Zapadno polje, vezano za rudnik iskopavanja uglja, koji je zagadio širi prostor i konkretno mom klijentu uništio poljoprivrednu proizvodnju, jedan veliki voćnjak, dakle njegovu glavnu delatnost, a s obzirom da se on bavio delatnošću gde je ta voćka izuzetno izdrživa, zamislite šta se dešava ljudima, ja sam imao informacije, isto od Batuta smo tražili dosta informacija vezano za upravo samu pojavu, nažalost, raka i uopšte plućnih bolesti koja je tamo isto izuzetno visoka.
A po teoriji te upravo suspendovane čestice PM10 i PM2.5 mogu do 100 km da odlaze. Dakle, to su najsitnije čestice, a to je konkretno tu ugljena prašina, tako se to zove. Znači, u pitanju ugljena prašina, sad pričam ugljena prašini, ali mi smo Valjevo oko 35 km vazdušnom linijom od Kopova. Dakle, vrlo blizu po toj proračunu i siguran sam da i mi smo konkretno zagađeni i od samih rudnika. O tome se uopšte ništa ne priča u medijima, znači mi taj problem imamo decenijama. A o tome se ne priča, o tome se malo zna. Dakle, mi imamo ozbiljne podatke, institute iz Novog Sada, onda isto su vršene kontrole merenja PM10, PM2.5, onda same kiselosti zemljišta, koliko je pH zemljišta i samih voćki, plodova i vazduha. Dakle, utvrđeno da je kontaminirano ceo taj deo, što se i očekuje. Međutim, i šira oblast je... Znači, rekao šira oblast, mi ćemo biti između ta dva. Ako, mislim, tako nećemo je. Biti, ali ajde, sa, želim da kažem, ako dođe do toga, znači Valjevo se nalazi između rudnika oko Rejka i potencijalno tamo dalje. Vesno nalazimo negde između dve vatre. Tako je. Evo i po nekim statistikama, među 10 najvećih zagađivača u Evropi, što se tiče tih državnih preduzeća za iskopavanje i uopšte za energetiku, znači Nikola Tesla, TENT i Kolubara su među čak 3-4 zagađivača. 100.000 tona dnevno sirovog lignita u Trešnjevcu. Jest, ja sam skoro imao i postupak protiv bivšeg direktora Grčića, to je bilo jako interesantno. Gde on tuži jednog mojeg klijenta za neku glupost. Inače, taj moj klijent je rekao da je uništen EPS, da je veliki manjak nastoji, čak da su ložili i blato. To je čak i Ministarstvo energetike reklo i sam predsjednik države. Dakle, apsolutno su činjenice. Da. I dobro, ja sam ga malo pitao oko tih stvari. Naravno, sudija to nije dozvolio da se postavi ta pitanja. Ali činjenica je da mi inače imamo zagađivače. I bez sada Rio Tinta i bez ovog problema valjevskog vezano za vazduh koji prostoji pa i možda 10-15 godina, možda i 20, ti to malo bolje ako znaš. Ne, da, ako ne i 50. Ako ne i 50, ali ja bih isto tu malo i krivicu i na nas, ajde da vidimo gde smo mi. Da. Tačno je da imamo problem sa tim svetskim, da kažem, kapitalističkim kompanijama koje su surove, koje znači idu do kraja, to je tačno. Tačno je da imamo problem sa državom, sa vlastima koje su korumpirane, ali tačno je da mi imamo problem sa mentalitetom našim. Dakle, baš me sad to interesuje. Znaš šta, tako je, da vidimo šta možemo. Svi beže tako da je, kažu evo, da smo i mi tako govorili. Je, velika je naš problem. Evo u Valjevu konkretno, znači loži se taj ugalj, mislim to je nevjerojatno, ložiš ugalj. Po meni, sad možda to zvuči strogo, ali treba zabraniti taj loženje uglja kao individualno. Sirovi lignit, tako dakle, je. Zašto ložiti uglj? On je otrovčina, znači ubica. Onda isto, problem je što naši ljudi, valjda ste primetio, non stop lože. Evo, danas je dan, koliko, 20 možda tako, stepeni. Tako i već su počeli ja mislim da jeste, tako. Kotlovi rade uveliko. Idi malo prošeta, idi do Pećine, idi do Graca, idi do Divčibara, idi malo do Manastira, do Lelića, do Ćelija. Znači, napravi malo neki životni stil, ja bih to isto tako rekao, malo navike, kod nas, malo navike. Nemoj samo sedeti kući ložiti. Znači, čim dođe 1. septembar, ja to primetim, sve se zatvara, svi beže sa ulica, beže iz prirode, sede kući lože. Znači, to je već do nas, znači, što se tiče tog mentaliteta. Znači, i onda to 6 mjeseci traje, ta grejna sezona, gde oni konstantno lože i kad je toplo i kad je hladno. Dakle, to je jedan problem. Drugi problem je, evo, konkretno to đubre po gradu, recimo. Pa ljudi je rekao, vaš grad je prelep, što se tiče tako istorije, što se tiče uopšte odlika geografskih i prirodnih lepota, ali, kaže, đubreta na sve strane, ali to su ljudi koji bacaju. Dakle, uvesti tu strožije kazne, u Švajcarskoj baciš papirić 300 eura, koliko znam, žvaku isto pljuneš, nema. A zašto mi ne bi tu uveli? Pa nema veze, evo, platit ćemo svi koji napravimo problem. Slažem se, hoće da kažem, vlast obično beži od kaznih politika. Tako je, zato što je to, što bi rekli, vlast, nepopularna mera. Nepopularna mera, tako je. S druge strane, hoćemo da nam bude čisto, a ne možemo da... Kao kad su smanjivali penzije penzionerima, isto nepopularna mera, ali A da je rezultat. Da, pa i ovo nekad da rezultat. Ovo je rezultat. Ja se isto pitam, evo baš konkretno kod tog priključenja Evropskoj uniji, što sam ja apsolutno protiv, ali zašto mi
ne bi usvojili sve što je dobro, što se tiče zakona, standarda u Evropi, pogotovo ekologija, dakle nije nama potrebna Evropa, nije nam potrebna novac. U suštini za neke stvari jeste potrebno novac, ali više mislim da je u mentalitetu, u zakonu i sprovođenju zakona. Znači da negde, što kaže, zakočimo priču šta je glavni problem. Dakle, možemo i do nas da rešimo problem ekologije, zaštite životne sredine i eto da ispunimo, što bi se reklo, bar to, bar tu stavku u državi, ako već sve ostalo problem, ali ta jako bitna stavka, to su ipak naši životi, to je priroda koja je i reverzibilan proces, to je teško otkloniti sve te, ja mislim konkretno oko sumpora i oko opšte načina na koji se taj litijum planira da tretira, ja mislim da je to pravi štetu stotinama godina, desetina sigurno. Kako se ne razume, ima tu tri komponente. Nisam baš najpametniji. Nisam stručnjak, ali znam da je vrlo, stručnjaci kažu da je vrlo problematična sama obrada. Svakako, ako se bude zatrvalo, doći će do Valjeva, Valjevo je do Beograda, svi smo u tom nekom istom. A kao što si rekao, mi već imamo ogromne probleme, a mi sad bavimo se noj. Imamo problem uranijuma konkretno. Bombardovanje, 99. Znači, osiromašeni uranijum na Kosovo, ne zna se koliko je bačeno, a i svuda po Srbiji, naravno, oni su koristili, NATO je koristio te rakete koje su najzastarjelije uopšte. Koliko je samo obolelih od raka od 99. do danas. Da. Evo, meni je majka, nažalost, preminula baš od te teške bolesti, a ne samo majka, ja sam primetio da je mnogo ljudi iz mog okruženja ili bolesno, ili su, da kažeš, preminuli. Dakle, mi već imamo problem sa zračenjem, radijacijom, to isto treba izmeriti u Valjevu. Eto, na primjer, što se tiče monitoringa, da vidimo koliko je zaista to radijacija. Ako ne postoji u redu, ali siguran sam postoji, ljudi koji su merili Geiger-Millerovim brojačima su utvrdili neku vrstu radijacije. Znači, ona zasigurno postoji u Valjevu. Mislim, tu nema govora. Te probleme rješavati već od ranije, a ove nove, znači, što su nam se sad otvorili ti novi frontovi, to je prosto već onako dramatično i tu moramo zaista reagovati, ne možemo ćutati i opet kažem, mislim da u Valjevu se ne ćuti, da su svi probudilo se. Čak i na protestima Valjevo, sam vidio, ne znam, nija, ljude koji su zaposleni u državnim firmama, sudije, ne znam, i to mi se jako dopada, da je to opšta stvar. Znači, probudila se malo sve, za to neki kolektivan problem, da isti vazduh udišemo, da imamo iste posljedice u životnoj sredini i da ne možemo nekako pobeći. Tako. Dalje od toga. E sad, a reci mi, kako izgleda neki vaši planovi sad kao i organizacije, ekipe, da ne kažem stranke, da. Pošto neko, kako izgleda nešto narednih 3-4 godine? Kako vi zamišljate, hoćete li vršiti pritisak non-stop na lokalnu vlast? Hoćete li imati neke projekte, neke predloge, neke inicijative? Kako izgleda nešto tako, što... Apsolutno. Plan, borba, mislim, znam da niko ne može imati definitivan plan, niko ne zna. Apsolutno, borba, mora... borba za zašto život sredine je znači jedna od glavnih stavki. Vršit ćemo pritisak naravno na lokalnu vlast, ali i na republičku, jer po meni se ove stvari rješavaju na republičkom nivou. Kao znači, i sve. Nemamo moć odlučivanja u Valjevu. Nemamo. Mislim, postavno. Zakonski imamo, ali realno, faktički nemamo. Znači, mi imamo te postavljene marionete koje su na lokalu. Valjevo nikad nije imalo, nije nikad, ali u posljednje 30 godina nije imalo jakog lokalnog političara. To je isto veliki problem. Koji će se boriti za Valjevo, pa čak bilo koje vlasti pripada. Mi to nema. Mi uvijek imamo te neke poslušnike koji rade, kako im se kaže. Dakle, mislim da mora to da se reči na republičku nivou, a nažalost, imam utisak da je ovo nekako vrsta konačnog nekog obračuna sa režimom, da će možda se lomiti koplja i u tom pravcu. A što se tiče... Znači, će ekološke teme prevladavati pa, u nekom periodu ispred? Sad, u ovom trenutku, zasigurno, da. Ova, što se tiče, da kažem, inicijativa, svakako... Mi smo podržali tu deklaraciju koja mislim da je dobra. Evo ja lično konkretno bih volio da se ta povelja donese o zaštiti životne sredine, pa čak da bude i opet to mora na republičkom nivou. Dakle, neka vrsta malo šireg fronta za odbranu i da se malo definišu neke stvari, jer očigledno kod nas je sve to nešto onako apstraktno i... Kada kažeš na državni nivou, super, zato što smo imi tako jednu inicijativu sproveli, sećaš se, sam smo bili u tome protiv Krušika, ne protiv Krušika, nego protiv zagađenja u Krušiku, pa smo shvatili da nekom moramo preskočiti lokalne organe i da moramo se obratiti ministarstvima, zašto ovde naprosto se ne poštuje zakon, nema primene zakona i zato mi živimo tako neko. E sada, moje pitanje je, znam da je teško, ali kako primorati institucije koje su odgovorne da rade ovaj posao bez nas, recimo baš na primjer Toplice, da sad
rade ovaj posao da bi nama bilo bolje. Ajde mi to pretvaramo bukvalno u živote u gradu Valje, u bolesti, u različite stvari. Znači mi njih nekako ipak iz Valje moramo da teramo tamo da oni rade svoj posao da bi mi ovdje dobili... Pa ja, iako se zalažem za pravnu državu i za poštovanje zakona, ali u ovom trenutku samo vidim bunt i protest. Dakle, znači pritisak na ulici. Pritisak na ulici, tako. Nema ovdje. Zakonski je sve rečeno. Pokušana je ta deklaracija u Valjevu. Inicijative su slate. Da. Potpisi su bili za uključeni, zdrav vazduh. Kao što sam rekao, 120 je bilo i privatnih prijava inspekcijama, a rezultata nema. Dakle, samo taj vid pritiska, znači protesti, ulica, naravno mediji su apsolutno uvek dobar način i ovakve emisije, apsolutno, ali nažalost sa ovom vlašću i uopšte sa ovim sistemom ne može drugačije. Mislim da je ulica jako dala dobar odgovor sada u ovom trenutnoj situaciji. I mislim da treba se nastaviti sa protestima, apsolutno, do konačnog cilja. Jer koja je svrha protesta sad, mi se skupljamo i šta sad. Znači, kad ja u svom nekom društvenim aktivizmu, da kažem, eto, od kad sam i advokat i uopšte ja i posljednjih 10 godina, sam se zalagao da se ide do kraja. U kom smislu do kraja? Dok se ne završi. Dok ne bude gotovo. Evo, recimo, mi smo imali problem, jeste, pre 3-4 godine, sa, ne znam, zakon o parničnom postupku. I onda smo organizali protest u Valjevu, u Beogradu, vamo tamo. Tad je bilo i oko banaka taj isto određeni stavovi sudova vezano za te kredite i tako dalje. I mi smo zaista išli do kraja i mislim da smo nešto i uradili. Dakle, to su bili na desetine protesta, sve vrste pritisaka. I bar smo uspjeli da odložimo to. Odnosno, do sad nisu sprovedene te odredbe i ti zakon. E isto tako sad, ako smo uhvatili ovu temu sada, znači Rio Tinta i uopšte toga, znači to treba pa i biti spreman na dugotrajnu borbu u svakom smislu. Dakle, jer ovo nije pitanje sad ni morala, ni ne znam, ni ja, pravne države, ni ne znam, nekih različitih vidova, ideologija, politički borbi. Ne, ovo je sad opstanak. Biti ili ne biti. I biti ili ne biti. Mi nemamo tu izbora nekog sad... Naravno, treba usput i pisati i tužbe i upravne te sporove. Ima ta ekološka tužba predviđena u zakonu o obligaciji koju može svako da podnese. Da. Znači, za svako da podnese za bilo koje zagađenje. To je jako dobro isto. Mada to, nažalost, građani se malo vratno i plaši zbog troška i zbog svega, ali, hoću kažem, ima tih mehanizama pravnih. Međutim, mi koji smo u pravosuđu znamo kako to funkcioniše, to je sve... jako nesigurno i zato kažem, ulica je najbolje rješenje, a posle da se vrati tu u zakonske okvire, odnosno u ove okvire izvršenja zakona. I lako ćemo mi sad napraviti neku dobru inicijativu, ne znam, nije deklaraciju, neki plan, projekat i tako dalje. To nije sporno, ima dosta pametnih ljudi, ja konkretno nisam ekolog, advokat sam, bavim se samo letim i sa tim temama, što moram u poslu, ali kažem, postoje ljudi koji se time bave, koji su jako stručni i hvala Bogu, sad smo ih videli kad je ova borba u pitanju, da ih ima dosta. I da su jako pametni i da su oduvali su celu ovu priču, u svakom smislu. Imaju rešenje, tako da poslušati te pametne ljude. To kažem, kad se izborimo za slobodu, mi smo trenutno ne možemo doći u model da se borimo za realno. Znači, mi moramo sad da se odbranimo od ovog sada napada, konkretno napada na naše živote i na naše zdravlje, a tek onda da rešavamo kroz zakonsku regulativu. Kako provoditi te ljude koji su malo namičenje, patični u gradu? Ok, protesti jesu jedna stvar, ali mi imamo toliko tema. Pa, provoditi, nama treba ta rađanska participacija, nama treba više nekih samostalnih pravnika, inicijatora koji će reći. Pa, kako probuditi? Ako i sad ovo nije probudilo, no šta će da ih probudi? Mislim, ako već malo su ljudi toliko malo izgubili neku vrstu želje i motiva i uopšte borbenosti i nekako prihvate situaciju. Međutim, nije ovo prihvatanje situacije, kažem opet o nekoj političkoj temi koja je stvar rasprave. Ovo je, znači, pitanje... Egzistencijalno. Dakle, nema trenutno goruće pitanje. Znači, trenutno imamo dva najveća problema, to su Kosovo i litijum, apsolutno. Dakle, isto tako narod tamo ugrožen i njima život je u opasnosti. Nama je ovdje život u opasnosti i zdravlje od strane ovih rudnika koji se planiraju. Dakle, ako to narod ne probudi, ja ne znam šta će. Znači, prosto i rađeno na tome da se pasivizira otpor, da se ljudi slude, da se učaure u svoje neke strahove, nažalost, i u opšte pasivnost.
I pa eto, tu je odgovornost svih nas i opšte javnih ličnosti da se nonstop nameću ove teme i da se evo, kao što su ovako emisije sjajne, da se ljudi malo postaknu na razmišljanje, ali koliko vidim, svi su protiv toga, ja baš to pričam, naravno da si protiv toga, ali treba se i uključiti, znači konkretno u borbu, eto kažem, ti protesti, da, kad bude bio sljedeći protest, svi treba opet izaći. Ti se često šetaš, da kažem, iz grada u grad, primetio se aktivno drugim poljima, kažem, društvenom kontekstu, da se baviš drugim temama. A ja kad idem sa strane, neko, s jedne strane mi se čini da jesmo najzagađeniji grad, to su oni podaci, izveštaje agencije i tako dalje. S druge strane vidim neku borbenost i želju. S treće strane, kada pogledam neke gradove koji su još katastrofalnije situacije. Znači, tipa ono Leskovac nikad nije monitoring. Bor. Bor. Svaki šesti obolio od kancera, svaki četvrti umire od kancera. Tako neki jezivi podaci. Ali mi kako pogledaš na strane Valjevo, kako da. Tebi Valjevo delo u odnosu na te druge gradove? Ja ne umem da nađem... U smislu ljudi ili stanja? I jedno i drugo. S jedne strane, da smo mi toliko anomični ubijeni u pojem, i druge strane, da smo mi toliko katastrofični. Što se tiče ljudi, ja mislim da u Valjevu postoji taj bunt. Mi smo prosto takav kraj, takav mentalitet. Imamo tu istoriju bunta. Unazad, evo, imali smo 99. taj čuveni Petrovdanski skup protiv vlasti i opozicije, to mi se baš sviđa. Kada je na neki način počeo i pad Miloševića najpre. Pa smo imali, ne znam nija, borbe 42. 3. 1. protiv Nemaca. Pa smo imali ovde Kolubarsku bitku, pa Cesku bitku, pa Živojna Mišća. Pa Ustanak 1. 2. Tu su i Birčani, i Aleksa Nadović, Matija Nenadović. Dakle, imamo mi to u krvi i to je dobro. I mislim da se to i pokazuje na terenu. Kao što sam rekao, onaj protest prvi u julski bio veličanstven. Znači, nikad više ljudi u Valjevu. Energija je bila fantastična. Videlo se da su ljudi spremni za borbu. Mislim da su i dalje spremni. U ostalim gradovima nisam baš siguran koliko. Video sam da je u Šapcu dobra atmosfera, u Čačku. Dobro, sad u talasu tih protesta svuda je bilo poprilično dobro, ali neki gradovi su bili malo jači. Ali mislim da je Valjevo bila ona buktinja koja je prva onako probila taj mrak. Životna sredina u tim gradima. Životna sredina, nisam baš siguran šta da kažem na to pitanje. Nisam baš nešto mnogo ni upoznat. Znam za Bor da je katastrofa. Znam da Užice i Požege ima isto problem. Slično oko vazduha jer su kotlina. Naravno, kod nas je malo taj problem i te kotline što smo mi imali i prirodnim odlikama. Problem sa smogom, a isto tako i ta neplanska gradnja, dakle, koja isto pravi problem zbog dotoka vazduha, odnosno do vetova. Imamo i taj otpad koji smo sami stavili. Da, baš sad izdao si mi šlagvort za jednu temu isto dobro koju nismo pomenuli, deponija. Da, to isto, kažem, i u ovom planu sam i to video. Znači, plan je dobro napisan, ali teško da će biti sproveden. Deponija, znači, imamo, planira se ili već ima 9 debljih deponija, mislim, u Valjevu. A ova glavna, deponija, znači ona isto katastrofalno zagađuje. Onda šta je tu isto problem, koliko sam čuo, da se tu dovozi iz Arilja, iz Mionice, na primjer. Da bi Lajkovac ili tako je. Vig čak nisam. Mionica, evo recimo Mionica konkretno, pošto tu imaju čak neki tarife, to nisam ne znao, 350 dinara po kilogramu je kao naplata. Da, i sad kažu da Mionica duguje kao opština 70 miliona, na kontu dugovanja jeste otpada. Znači da oni tu štancuju, da kažem, odnosno deponuju svoj otpad, znači tu baš u Valju, a sa Ariljem je, koliko sam čuo, neki potpisan neka vrsta sporazuma, da se, znači, imamo problem i te deponije, koja je katastrofalna, koja isto tako zagađuje. Jako, da. Tako da je jedan od toksičnijih vazduha je taj oko deponije. Da, eto, i to sam čitao, to mi nisam znao. Kažu, metan da proizvodi čak deponije, što ne vratno. I kaže da se u svakom trenutku može zapaliti, a kad se zapali, to je katastrofa. Gori plastika, gore. Znači, deponija isto mora se rešavati. To vidim da nije mnogo, ali evo, i vama teme za akciju, a i svima nama, kako to rešiti problem te deponije. Uopšte, bar prikazati vidljivim tu temu i malo analizirati. Ali evo, ovo je baš i dobre su ideje ispratiti koji su ugovori, šta se tu dešava, ko tu skladišti, znači katastrofalno da nama drugi sad gradovi donose i prave od Valjeva smećarnik. A mi kao treba da uradimo tu, mislim, treba da se završi ta regionalna deponija Kaldenić koja će biti pored Duba. I sad kao, ajde, iskoristimo vreme pa da još više. Ovo te pitanje što su neki građani pobunili koji žive okolo pa su nas konstantno alarmirali i pokušamo napravimo jedan
zajednički događaj s njima, jer se radi o najtoksičnijoj verziji vazduha na svetu, kada gori deponija, da, to smo mi skoro saznali. I onda su naselja koja žive, to je građani koji žive pored, ugrožena do te mere da im je mnogo gore nego nama koji smo ugroženi samo od ovih zagađenjem PM čestica, da kažem, tako u gradskoj sredini. Tako je, tako. Ajde sad, neću da ti odivam baš sve vreme ovog sveta. Kako vidiš sad nešto, kažeš nešto pozitivno, nešto onako za kraj, da kažeš, kako bi volio da vidiš Valjevo budućnost i jednom zdraviju životnu sredinu, koji su naši koraci, kako možemo poručimo nekoj naše... Pa, Valjevo ima najlepšu prirodu po meni u Srbiji. Znači, ja sam živio u Beogradu dugo i obišao sam skoro celu Srbiju. Dobro, ne samo Valjevo, tu i zapadna Srbija. Reka Tara, reka Drina, Tara kao planina, Zlatibor, Mokra Gora i ostalo. Ali i Valjevo ima prelepu zaista okolinu. Znači i Divčibare, i Povlen, i ovaj Medvednik, i reka Gradac, i reke, jezera. Znači ima stvarno prelep i uopšte i plodno zemlje i sela su jako lepo Valjevu. Ja vidim potencijal najviše i uopšte optimizam u tome. Dakle, zato sam se na neki način i vratio u Valjevo, jer ovo je porodičan grad, lepo da se osnuje porodica, da se uživa upravo u prirodi. Ali imamo i taj veliki problem što ovde politika uvek, da kažem, diktira određene katastrofe i prosto malo to nas i negde i budi da se borimo. Što i onda mi na neki način i pokrećemo tu vrstu borbenosti u celoj zemlji. Tako da negde možda to je naš i usud, ja moram da, tako reći, Valjevaca, da kad se mi složimo, pošto smo strašno nesložni i u Valjevu i međusobno se ogovaramo, mrzimo i ostalo, ali kad se mi složimo, onda bešte bolje. Tako da, ne znam, vidim optimizam u tom našem mentalitetu, u toj slozi koja kad dođe se do kraja, je onda ta sloga i srpska proradi i uspevali smo i da i proteramo i najveća carstvo, što bi se reklo, i Austrougarsko imperiju. Ko ću gledati potpuno da završimo ovaj intervju. Hvala tako da ćemo i ovo sad, ja se nadam, proterati. I tu je poruka sa majice, nećete vala kopati. Dragutin Matić, izviđač iz Prvog svjetskog rata.